Prvo da konstatujemo
narodni poslanici, poštovani narodni poslanici, ova Skupština će nastaviti da radi. Molim narodne poslanike većine da se vrate u svoje klupe. Narodna skupština Republike Srbije će nastaviti da radi. Mi imamo posao koji moramo da završimo zbog građana Republike Srbije. Mi moramo da usvojimo zakon o visokom obrazovanju i time ispunimo studentske zahteve. Mi moramo da usvojimo zakon o jeftinim stambenim kreditima za mlade. Mi moramo da pomognemo našim poljoprivrednicima i da im otvorimo dodatno tržište Egipta. Mi imamo posao i Srbija nikada neće stati. Srbija se gradi radom. Sedite da radimo. Sedite da radimo. Ovakva Srbija nikada neće pobediti. Sedite ljudi, radimo dalje.